Nije se desila smena nikoga, ni vi niste dali ostavku. Videćemo kako će gradonačelnik. Gradonačelnik je u poslednjih mjesec dana bio dosta odsutan, videćemo kako će gradonačelnik da reaguje, onda ću iza toga ja da odaberem način. Pre izvesnog vremena je raspušten gradski odbor Srpske napredne stranke. Svašta možemo da čujemo u javnosti, svašta možemo da pročitamo na društvenim mrežama. Kako grad funkcioniše u ovom trenutku i da li to ima uticaja na funkcionisanje grada, pa i samih članova Srpske napredne stranke? Ja sam rekao predsjedniku izvršnog odbora te večeri kad je on došao da nam saopštim tu odluku, da ta odluka nije dobra jer će se to stanje iz gradskog odbora reflektovati na rad gradske uprave, bar onog dela za koju je odgovornost preuzela Srpska napredna stranka. I to se i desilo. I to se i dešava. To je evidentno da recimo... Dakle, kažete da se prelama taj odnos? Ne dolaze većnici redovno naši na to. Kažete sad, naši, koji većnici? Većnici Srpske napredne stranke ne učestvuju dovoljno u nekim aktivnostima, sad počinju da se bave stranačkim. Ja sam rekao da se uopšte izbori u stranci sad ovog trenutka ne bi trebalo da idu, jer će se ljudi početi time baviti, zapostavit ćemo grad ili opštine gde smo raspoređeni i tako dalje. Imate pravo da kritikujete, to je jasno, ali vi ste vlast. Čekajte, hoćete li da kažete da se budžet napuni 80%, da kažem? Neću da lažem ni vas ni javnost. Hoćete li kažete da se budžet, da nemamo problem u javnim finansijama? Neću da kažem to kad to ljudi znaju. Kad znaju da kasni socijalna pomoć, kad znaju da sva, to ljudi znaju. Ajde, vi ste vlast, šta ćemo da radimo sa svetom? A šta ćemo da lažem narod? Ja pričam što jeste, mislim da može da se... Kako ćemo da rešimo sve te probleme? Pa rešavat ćemo u kontekstu, da vam kažem, imate neke stvari koje možete vi na lokalu da rešavate brže i to su te operativne stvari i to je ono zbog čega sam ja tražio ostavku gospođe Popović. Nemamo para dovoljno i to je nešto što je veći problem. Ali smo mogli 10 dana pre toga da pustimo javnu nabavku i da ljudi ne ostanu 10 dana bez toga. Ali ja savjetujem budućim političarima, pa i vama kao mladom čoveku, ako jednog dana krenete u politiku, budite realan političar. Pričajte običnim rečnikom da vas narod razume, pričajte otvoreno i o problemima. Pa doći će, možemo i da krijemo probleme 2, 3 dana, 5. Izađe on jednog dana eskalira. Moramo i da rešimo te probleme nekada. Evo šta ćemo sa rupama u gradu? Pa evo, one se rešavaju. I eto recimo zašto ja na tim sednicama... Ali i tu je bila začkoljica isto problem vezano za tendere, obaranje tendere i tako dalje. Znam, ali ako mi znamo svake godine da je tako, zašto iz direkcije ljudi koji su odgovorni za to, nisu tendere se pisali još septembra mjeseca? Jer smo znali da će rupe biti januar. Ali vi ste vlast, gospodine Slavković, imate uticaj. Da vam kažem, ja jesam vlast, ali ja nisam jedan jedini.